sirarski virtuoz, Mozart među proizvođačima sireva. Tim epitetima mediji časte Vilija Šmida, a za njegove sireve se otimaju gurmani širom sveta. Kao dečak sam uvek čuvao krave na planinskim pašnjacima, pomagao sam dok se pravio sir i sam sam ga pravio. I ta strast je ostala. Mleko za svoj sir Vili Šmid kupuje od seljaka iz doline i sve ih lično poznaje. Njihove životinje jedu samo travu koja raste u ovom kraju i na livadi su kad god je to moguće. To je stvarno čisto mleko. Ono može da se uporedi s burguncem od 10.000 franaka. Dakle, to vam je suvo zlato. Gold was da unten rauskommt. Svi sirevi Vilija Šmida su njegove sopstvene kreacije, ali naravno da u njihovoj proizvodnji poseže i za starim tradicijama. Njegov ovčji sir sazreva u kori smreke. To mu daje posebnu aromu. Moj cilj je da kreiram nešto novo. To uvek ima neki potpuno drugačiji ukus. Dakle, ukus koji će biti jedinstven. Njegovi sirevi sazrevaju u 5 podrumskih prostorija sa različitim klimatskim karakteristikama, zavisno od vrste, nekoliko nedelja, meseci ili čak godina. Svakoga dana moraju da se okreću i četkaju slanom vodom. Sireve Vilija Šmida kupuju vrhunski kuvari iz celog sveta, naravno i iz Švajcarske. Silvija Manser, šefica kuhinje restorana Trube, vlasnica je jedne Mišelinove zvezdice. Za nju je sir Vilija Šmida kruna svakog menija. On je za mene neka vrsta kralja sireva. Između ostalog i zbog njegovog stila, zato što je simpatičan. A naravno i lepeza sireva koje nudi je apsolutno posebna i jedinstvena. Za Vilija Šmida sir nije samo prehrambena namirnica, već i stil života. A može da bude čak i umetničko delo. Jedan umetnik iz Italije me je pitao da li mogu da mu napravim sir od ljudskog mleka. I ja sam mu napravio predivni sir s belom plesni. Na izložbi je on, naravno, doživljen kao prilična provokacija. Sirarski virtuoz Vili Šmid je uvek u potrazi za novim idejama. Pritom su mu čovek, životinja i priroda uvek podjednako važni.